ti ono noš da rekao, možeš ti ovoj deci. Ama iste reči Luci ne ponavlja, samo što nema efekta. Znaš? Koji je ono večer kad je krenuo da provocira. Ja sam rekla sam, eto, ja sam zla žena i sujetna žena i što mi možeš? Ne možeš usporediti Luću s njim. Pa ne možeš, on pokušava samo da imitira Luću. Ja o tome i govorim. Je Luća imao i dobre osobine, Luća je bio i dobar zajebant u smislu da se svi nasmeju. Mm. Da se svi nasmeju. Nisam ja uporedila, nego ti govorim da je kopija. Pokušava, ali svaka kopija, ma kako dobra bila, je lošija od originala.